Ja! Über der Sekunde. Ja! Eis! Warte! Готовали, приставку поставь! Ты пьешь? Шпага, дружи! Что пьем? Что даешь, Юзо? Ты би треба да уродишь стой на руками. Ай, ти мене на сей. Ай, ай. Хочеш? Ай. Куча се запалила. Nije, ja sam izgledao. Nije, nisam, to sam ga slamio. Ajde, piću, nije. Ajde, pijemo, idemo da jedemo. Moj burazer će nas ubiti. E, sad, ljudi, od sad tiše treće live. Znači, ljudi, ko se bude izdero, imat će problem sa njegovim bratom. Okej, sada krećemo, ali samo tiho i to je to. Ajde.